43. Jej! 2.443.000. Društvo, stigla nam je narudžba. Jeste čut? Da. Djeco, molim šareno, jestivo iznenađenje. Znam! Znam što bi mogli. Da. Da čujem. Tortu na više katova pa da bude svaki šarni, recimo kod ugla. I onda gore stavimo bijelo da gost ne vidi. Da. To je dobra ideja. Da, ono kao prevara. A mislite baš tortu, a ne bi nekakve možda šarene kekse napravili? Ne, torta, ne. Torta. Da, je, unutra još bombone torta. Stavljamo. Znači, imat ćemo boja tortu. Jestivim bojama. Roza cikla, kurkuma žuta, plavi nekakav čaj, a zeleno... Pa vi sve znate. Onda nam je samo ostalo da pripremimo sastojke i da radimo šarenu tortu. Da. Tara! Za Dukino iznenađenje trebamo za biskvite, smeđi šećer, maslac, jaja, bourbon vaniliju, mlačenicu, slatko vrhnje, brašno, prašak za pecivo, sol, prirodne boje. Za kremu, maskarpone, krem sir, slatko vrhnje, šećer u prahu. Šta ćemo prvo staviti? Šta mislite? Šećer. Putar. Prvo ćemo maslac, tako je. Mora biti mekani, vidiš kak' je mekani. I onda ćemo upaliti. Tako. Vita, ajde ti sad šećer ubaci unutra. Imamo smeđi, šećer. Sve. Biće preće šerasto. Neće. Ili ide? Pazi da ti ljuskane. O, super. Mene je mama učila. Još jedno jaje. Evo ga, iskliznulo je. I to je to. I palimo. Vita. Malo još, malo još. Dođite vidjet na 10. Ja ne vidim. Odi, odi Vita. Kako će poletjeti. Sada ćemo staviti vrhnje i mlačenicu. Vidite je. Ko će nam ubaciti mlačenicu? Ja, ja. Jesi se? Da ti ne palo na pare. Kaj sad? Naš prašak za pecivo ćeš ubaciti u brašno. Prašak za pecivo. Ajde, ubacim u brašno. I onda ubacim brašno. Evo, da ćemo malo ugasiti. Pusti svoju kapu na minuta. Ajde. Nije. Je. Ajmo, sve. Ko će na kraju izabrat koju boju? Ja. Ovo je moja žuta boja. Zelena, može. Roža. Znači, prvo smo stavili maka prah. Sada ćemo ubaciti čaj. Jinx. Da vidim ja to. Ajme, ko tinta neka. Ajde, sad ćemo ubaciti kurkumu. Kurkuma. Kako se boje pretvaraju. I zadnji šećer na kraju. Cikla. Dobro, ajde vi to sad dobro promiješite da nam se sva ta boja lijepo raspodijeli, posmijesi. Da dobijemo super rozu, super žutu, turbo zelenu i jako plavu. Može? Kad izmiješate u kalup. Uzmemo zdjelicu. Mogu si uzeti kalup? Jel vidimo mi tu šta se događa? Ajde. Meni baš miriši ovdje. Po čemu ti miriši? Ne znam. Po cvjetićima. Ajde da ti malo ja pomognem. Tako. Super. Ja bi isto. Ajde, ti si, ajde, tako. Ja sam gotova. Spremni za pečenje. Poruka. Kasnim. Od silnog uzbuđenja krenula sam u papučama. Ko? Ko u papučama izlazi iz kuće? Gost. Pa gost, da. Idem ja nazvat da vidim u čem je problem. Kako su to papuče? Za po vani? Vita. Brzo, daj Una. Una! Brzo! Vita. Odhodi jednu. Stvarno. Pa.
Evo bombona. Idemo obušiti rupe, ali jednog ne smijete izbušiti. Ovog tu rozog. Da. Ajde, Martin, u sredinu, u sredinu. To te ja pitam. Vidi, vidi, vidi. Stisni i malo... Aha, dobro, dobro, kuži, kuži. Tako. I povuci i evo ga. Šta se ovdje događa? Ne bušimo ništa. Rupe. Jeste vi to uništili naše biskvite? Ne. Bušimo ne. Rupe. Bušimo rupe? Da. A kakve rupe sad? Da stavimo unutra bombone. Da. Da gost ne zna. A samo ovaj ne budemo da se ne vidi da su unutra bombone. To će biti čarino iznenađenje. Sven, pomozi, pomozi, pomozi. Da, super, super, pusti. Tu primi u prstićima. Evo ga, to je to. Znači, svako će mazati jedan biskvit. Sjever, ja svako svoje. Znači, ja ću ovaj tu. Znači, ja neću moći nuke. No, pa mazit ću ovaj. Ako ne, pa ti ćeš cijelu izvana. Doj, pa joće. Pa, Rozi, zadnji. Tu izvana. Da, pa obavezno. Dobro. Mi ćemo zadnji. Ne, izvutra. Ne, izvana ćemo ju cijelu, ćemo ju zamaskirati u bijelo. Ali smeža nije dugina boja. Ma, di ti je smeđa? A je. U bombonima. Pa, ali to je čokolada. Pa čokolada je najbolja boja. Koja je ono sad boja? Ne, ja ne mogu to nikako upamtiti. Zelena. Zelena, ajde, ja ću da ne pukne. Martine, pazi, čuj. Evo, Martin, ja ti stavim kreme. A ja, ja bi što s licom onom. Ajde, može. A ja će, ja će to. Lijepo, ravnomjerno. Ja će to, ja će. Mora biti precizan. Da, pa mora, pa bude naučio. Jel' vrijeme za bombone? Da. Jej! Jupi, jupi, jej! Ka, ka, ču, ču, ča! Kaj sam ja sad upravo rekao? Ajde! Sipaj! Javi, javi, javi! Nemojte po plodu! Polako, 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 polako! Želimo ih unutra. U nam ruke zapele. Sad ide završnik. I sad idem ja! Tako, poravnamo. Zadnji bombon. I sada ide zadnji biskvit. Da sve nam je lakše. Misliš da je njemu lakše? Da. Pa gledaj koliko on puno posla sad ima. A mi smo imali rupu pa smo se mučili. Ja sam te žuta. Bok ekipa! Bok! Ja sam došla na tortu. Žaža! Evo je. Žaža. Smijem? Da, bok. Kaj ima? A ima i torte, jel da? Smijem ja malo. A zašto ste u papučama došli? Zaboravila sam. Ja sam vam tak bila uzbuđena da sam samo izletila van iz kuće i skroz sam zaboravila da imam papuče. Ljudi, a zaka je torta bijela? Kaj nisam šarenu. Pa šarena je. Pa dobro, ali znate da bijela nije boja baš, nije šarena. Bitno je samo kako je to. Ja mislim da je baš fina. Ne mora biti da je bijela. Čekaj, jesi i mi ti pomagala ili su oni ne, sami radili? Ne, oni sve mogu sami. Žmiri, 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 žmiri. Snimam. Ajde, niš sad, ne vidim. Sad. Šarena je, fakat je šarena. Ajde, ekipa. Ima i bombone. To vas ja pitaj. Malo bombončića. Proljetne boje. Čekajte da probamo. Hoćemo pitati Žažu da proba pogoditi čime smo bojali biskvite. Da. Uh-huh. Crvena je sigurno farbana s ciklom. Da. Da. Ozbiljno? Da. Čekaj, pogodila da. Sam. Da. Jeste probali kad sok od cikle? Jesam, stalno ga radim. Čekaj, sad ćemo pogoditi. Kaj, zeleni dio je sigurno blitva. Nije. Jel mača? To je za, i ovo je torta plavo. Od najfinijih sastojaka meni. Znam žuto sigurno, to je nekaj kaj mi moja zubarka zabranjuje stalno jesti. Kari. Nije. Kurkuma. Je. E, slično. Kaj bi moglo biti plavo i da ide u tortu? Mali cvjetiček plavi. A koliko bi nam ti očem dala iz ovog? Možete odnosno, da budem sad stroga. Desert za pet. E, pa de, e, ali ovaj desert mi nije baš za pet. Nego za 10. Nego ste pogodili toliko ovu sredinu da mi je za 28. Jako mi je fina. Ja bih dodala još malo više kreme. I možda preko neku čokoladu. A to možemo sve skupa sljedeći put napraviti. Sljedeći put i jagode. Može? Ali dobro ste to odradili. High five!
znate li pjevat? Da. Zaboravi me tuga, tuga, zaboravi na dugo, dugo, ni upala ne vjerim, tvoja, zaboravi me tuga.